Nije se vala lijepo i okupat, još kad ne moru sutra na poslu, to mi bilo još ljepše, ali šta je tu, jebi ga, mora se rad. E tako, ovaj jastuk sam napravio, znači da se legne spavat. Se naspavuo, brate moj, šta je ovo, čovječe? Šta je ovo, šta je se ovo desilo sa mog stana? Ne, pazi. Ovo je sve san. Šone, budi se. Šone! Ne radi. Šone! Brate moj, šta je se ovdje desilo? Šta je se ovdje desilo? Zašto je sve ovako? Stan da vidim na prozor. Stan da vidim na prozor. Šta je ovo? Ovaj grad djeluje kao da niko godinama nije bio tu. Zašto je sve tako zaraslo? Zašto je sve tako jezivo? Stan, ne! Ovo je bilo za dlaku. Stan da probam da izađem iz ovog stana. Molim, ispod mene i iznad, stani, nemoguće, pa gdje su stanovi ispod mene? Sve je propalo, jel moguće ovo, čovječe, jel moguće? Zašto je ova paučina ovdje? Koliko dugo sam ja spavao? Stan da probam sić. Ne. Ne može dole, ne može. Hajde polako, nemoj što ne pasti. Stoj, dobro, živ sam. Da li mogu gore, pa nekako kroz krov da izađem, opa. Ne, definitivno ne mogu, brate, moram sad nekako vratit. Stani. Oj, dobro, živ sam, smir se, Šone, polako, ovo je sve san, Šone, smir se. Oj, srcem brzo lupa, da izađemo napolje. Mjesec je pun, nebo je, nekako tako blizu. Da li mogu sići ovdje? Ne mogu, definitivno, sad odavde kad bi skočio dol, bi poginuo, znači nemoguće je da preživim. Hajde ovamo, vidim neku rupu. Okej, odalji se, da si kojim slučajem ne bi, znači, sve srozalo, polako, hajde se vratim u stan, brat moj, da probam još jednom, znači, da vidim, ovdje sam imao čest. I od česta nije ostalo bukvalno ništa. Moram pasti ovdje da ne padnem, vrat se Šone nazad. Znači moram smislit način da nekako, znači, siđem odavde. Stani, okej, ovamo ne mogu. A ako se proderim, možda me neko čuje, možda mi neko dođe da pomogne. Halo, ima li koga, molim vas, bilo ko, pomozite mi. Gdje su svi? Pogledaj pumpi, čovječe, na šta liči. Halo, još jednom, molim vas, bilo ko. Čovječe, ja tek sad primitim šta je s banki. Šta je ovo, kamion je se zapicu u banku, brate. Dobro, živ sam. Bježi odavde da vidimo šta je ovdje. Okej. Mislim da vidim način kako da siđem odavde. Previše je opasno, ali ne vidim ni jednu drugu opciju. Ali bukvalno ne vidim ni jednu drugu opciju. Zašto? Pazi ovo. U ovoj zgradi preko puta nema ništa. A isto su bili stanovi. Sve je nekako očišćeno. Sve. Stani. Polako, smir se, Šone, još jednom, ti ovo sve sanjaš, smir se, polako, hajde još jednom, Š-
Sone, budi se, budi se, Sone! Ne, brate, ne, definitivno nije san. Stan da probam odavde, znači... Da preskočim. Ajmo, za 3, 2, 1, sad! Dobre, dobre, živ sam, živ sam. Okej, okej, hajde sad ovamo, hajde ovamo polako, ovdje moram se polako spustiti, oj, dobre, dobre. Dobre, sve u redu, sve u redu. Hajde odavde da vidim, da pitam ima li koga. Moram biti glasniji, moram biti glasniji. Ima li koga, molim vas, samo da mi pomogne. Šta se ovdje dešava, halo? Ne, ne čujem nikakve glasove. Hajde ovamo polako. Ovdje ćemo po ovim šinama, samo moram ići polako. Znači, brate, rizično je. Jo, rizično je, rizično je. Znači, polako, okej. Okay. Ok, treba možda ovamo da skočim, dobro je, uspio sam, polako Šane, polako, smir se, ok, da li mogu se, nekako, ne! Živ sam, dobro je, znači, možda da se probam vrat gore, da vidim da nema nekog u vozu slučajno. Ok, hajde ovamo ćemo, polako ćemo i ovdje, ok, ok, moram pasti da negdje nema rupa koja je slučajna. Ok, mogu li ovdje, ne mogu, mogu li ovamo, opa, mogu, mogu, srce mi nenormalno brzo lupa, šta je ovo? Ok, polako, oho, opa, oho, stani, ovdje ćemo, pa ovdje, dobro, aj, dobre, sve u redu, sve u redu, opa, oho, dobro, ovdje polako, skoči! Dobre, živ sam. Oj, dobre, sve u redu. Hajde sad. Ima li koga? Molim vas. Oj. Šta je ovo, čovječe? Pa gdje su sjedišta odavde? Vagon je potpuno prazan. Ovaj vagon je potpuno prazan. Oho, oj, ovdje moram biti. Oj, dobre, znači, ajmo dalje, ajde da provjerim ovaj sljedeći vagon, molim vas da ima nekog, molim vas bilo ko, halo, stani, ovdje, oj, dobre, halo, nema nikog, brate, nema nikog, šta se ovo dešava, da li postoji način da se ja sad nekako spustim dole, molim te Bože da postoji, hajde ovdje da vidim, ne, Oj, dobro je, brate. Zamalo da umrem, čovječe. Zamalo da umrem, vidi ovo. Pogledaj ti ovo. Ne, ovo nije normalno. Ne. Hoćeš mi reći da je čitav grad u nebu? Ovo nije moguće. Ovo definitivno nije moguće. Molim vas, pomozite mi, halo! Oj, čovječe, zašto nema nikog? Krv. Ja sam ovo tek sad primijetio, krv je ovdje. Molim vas, bilo ko... Šta je ovo? Kakav je ovo ovdje čest? Polako. Ovdje još krvi ima. Znači, još krvi ima, stani. Au, brat. Au, šta je ovo? Kakvo je ovo oružje? Mač neki. Armor. Hrana. I knjiga. Doktor Bukalo. Samo sekund. Doktor Bukalo, to je onaj lik koji ima ogromnu zgradu tamo iza. Ali, kakve on veze ima sa svim ovim? Šta se dešava, čovječe? Okej, da vidim. Doktor Bukalo. Da vidimo šta piše tu. U slučaju da je neko ostao živ i nezaražen, nadam se da će ti ovo biti od pomoći. On hoće reći da su stanovnici ovog grada pomrli ili zaraženi. Šta? Stvarno je doktor Bukalo, ali... 29.6.2020. godina. Ne.
Ne, ne, ovo je nemoguće. Ovo je bukvalno nemoguće. Posljednje čega se sjećam jeste da sam došao kući s posla, istuširao se i bukvalno zaspao. Ali to je se sve desilo 29.6.2019. godine. A ovo je 2020. Nemoguće. Ne, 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 stani. Po svemu sudeći, ako je ovo istina, moj san je trajao godinu dana. Bukvalno je se kamion zakucao u banku, ali gdje su sve stvari iz banke, gdje su šalteri? Nekako je sve tako čisto. Au, ogladnio sam. Moram što prije doći do ovog česta, molim te. Hajde, dobro je, uzmaj hranu. Okej, jedi, šone. Ovdje još krvi ima. Šta je ovo, bolan? Šta je ovo, kakva je ovo krv? Kakva je ovo krv, brate? Ako budem pratio krv, možda će me odvesti do nekih tragova. Hajde polako, samo moram paziti da negdje nema neka rupa. Da slučajno ne poginem. Polako. Opa, oj. Pazi, dobro. Šta je ovo? Bukvalno sam se naježio. Alo, ti? Kogod da si? Molim te, pomozi mi. Šta je ovo, kao zombi? Ovo sam samo gledao u filmovima. Molim te, pomozi mi. Bježi od mene. Ne, bježi. Morao sam ga ubiti. Sad kad malo bolje razmislim, ovo sam sve gledao samo u filmu Zombi apokalipsa. Ovdje je mini autobus. Dobro, ima li ovdje koga? Bilo ko, halo. Zgrada od doktora Bukala. Da li je moguće? Zgrada od doktora Bukala je se bukvalno prepolovila. Šta je se tu desilo? Pogledaj ti ovo. Znači sve u raspadu sistema. Okej. Molim te ti da nisi zombi i molim te da mi pomogneš. Halo. Ne, bježi od mene, zamolio bih te da mi samo pomogneš. Znači, samo bih te zamolio da mi pomogneš, nemoj, molim te. Samo bih te zamolio da mi pomogneš, nemoj, vidi, neću ti ništa, bukvalno, nemoj me udarat, stani, samo s tobom želim da popričam. Šta bunca on to, bježi. Dobre, živ sam. Ozlijedio me malo, okej, polako, da vidimo šta ima ovamo. Ja i dalje ne mogu da vjerujem, čitav grad je u nebu, brate, pogledaj ti ovo na šta liči. Mjesec je pun i dalje, okej, smir se. Hajde još jednom da pročitam ovu knjigu. U slučaju da je neko ostao živ i nezaražen, nadam se da će ti ovo biti od pomoći. Znači, da provjerim još jednom, doktor Bukalo, okej, doktor Bukalo, ali gdje je on? Gdje je on, čovječe? Možda bi bilo najbolje da odim do njegove zgrade i da provjerim da nije slučajno tamo. Ostavio je bukvalno ovaj cijeli armor i ovaj ovdje mač. I ostavio je knjigu, što je sigurno da doktor Bukalo nešto zna. Možda se i on negdje tu i dalje krije. Doktore! Ne. Definitivno nema nikog da vidimo u zgradi. Šta je ovo? Doktore! Ne. Šta se ovo dešava? Bježite! Bježite od mene! Ne!